Prvo da vam kažem da sam zaboravila kartu. Laza će se oduševiti, sigurna sam. Ja uvijek napravim neki problem, ali ali ajde, snašla sam se, nekako su me propustili. Marina, da li ti se nekad dešava da izađeš po šminke? Svakodnevno. Ja ni sad nemam neku šminku, mislim da će se možda Laza ljutiti, ali ja sam neko ko, eto, 10 godina se družimo i zaista onako intenzivno. Ne da sad kao družimo se, nego sam ja sve vrijeme gledala kako on šminka i do dana današnjeg ja nisam ništa naučila, znači apsolutno nisam talentovana za to, znam samo da stavim tutoniranu kremu, malo maskare i te obrve malo ako da popunim i to je sve što ja znam i ja se stalno sa njim šalim, sreća moja da nemam neki problem, da sad kao treba samo nešto da popravljam, tako da valjda mi je Bog to dao pošto nemam talenta ovamo, oduzeo mi ovo. Prirodno lepa žena, ništa nisi ni radila pa, na sebi, tako? Pa nisam, mislim da sam možda jedina ona, kako se zovu, oni dinosaurusi što izumiru, koja nije, ali dobro, mislim, to ne znači da neću. Dobro, to zna kad poludim samo u 50. Mlada si još žena. Kojim trendovima? A pa za mene to nije trend. Tako da, ali nisam ja neko ko prati nešto slepo trendove, a kažem ti, to za mene nikad nije bio trend. To je možda potreba nekim ženama koje zaista imaju neki problem, pa bi trebalo, jel te, malo ulepšati, pogotovo javnim ličnostima koje negde ljudi gledaju pa kažu jao što je ružna ili, znate, tako da, što se tiče toga, za to sam okej. Okay. Ali kad vidim da ove mlade devojčice rade te estetske zahvate, a nemaju još ni 18 godina, ne znam, i to uopšte ne podržavam, niti će mi to ikad biti trebalo. Nisam u trebalo. Da li bi nešto? Pa znaš šta, ja nisam neko ko uopšte mnogo pridaje, možda to ne deluje vama, ali nisam neko ko mnogo pridaje značaja tom spoljašnjem, jel te, izgledu. Nekako ja, kad sam onako zadovoljna i srećna, ispunjena unutra, ja negde sijam i nekako tako se i nosim. Prosto onda izađem u farmerkama, patikama, ali sam nasmejana i zadovoljna. I mislim da svaka žena bi trebalo prvenstveno da bude zadovoljna sobom. I kad je zadovoljna, veruj mi da uopšte ne pati za, ne znam, što nema veće grudi ili što je lice nije zategnuto ili što nema Gucci torbu ili mislim sad pričamo o tim nekim banalnim stvarima, ali mislim zaista da je to unutrašnje zadovoljstvo jako važno i da onda do toga onako ti dolaziš da budeš ovakva bomba kao što je moja Maki Viskovića. Ona može da priča taman ona može da dođe sad i da kaže idemo u paketu kad se ovakva dešavanja. A i drugo da se nismo vidjeli. Pa da. Ali ovo sada se ispričalo. Aj da, jesi dobro. Ne, hoću da kažem, evo, ovo je žena koja je... Čekajte da li je, evo, govorim da prekisam. Da. Ovo je žena koja nije odolala trendovima, a ja sam žena koja je odolala. Tako da ona je... Zvuče, pričajte. O trendovima estetskih zahvata i tih nekih stvari koje sve žene rade. Mislim da... Nemoš i ti! Nemoj više da me hvališ! Nemoj bojte da me hvališ! Darijela uz vije, molim te! Da to radim, moguće da trebalo, ali to sam ja i rekla. Meni bitno da sam nasmejana i zadovoljna. Tačno. I sve izlazi iz toga. I unutrašnja lepota, yes. Ja se slažem. Ali volim s tomo da gospod, mislim, ja uvijek saznam nešto pošlo. Ali nije na odmet i doterati se. Volite, može da izađe Tadić. Ja sam stvarno, ako ima još neko pitanje za mene, ja mogu i da se... Šta bi promijenila na Marini? Šta bi promijenila na Marini? Ja bi na Marini možda samo je zabranila da jede čokoladice, pošto sam vidjela da u posljednje vreme... Marina nema, nisi mi vidjela story, znači vidi kako se smišala, cijela sam zategnuta. Ali to bi malo promijenila, kad krene u ludilo, ona voli mnogo ja da jede. Ja sam samokritična, da, ali sam stvarno vodim računom.